Naredni minuti rezervisani su za emisiju Vodič kroz dijabetes. Konzumiranje alkohola i dijabetes ne idu zajedno, naročito ako ne znate koliko možete da popijete u toku jednog dana. Evo šta vas savjetuje profesorka doktorka Teodora Beljić-Živković. Vi imate problem alkohola, a onda imaju i problem kada se sedne u kafić, šta i onda naručiti, neću kafu, da li da naručim sok. Znači, što se tiče alkohola, alkohol ima svoje kalorije. Negde mu je kalorijski unos grama alkohola između ugljenih hidrata i masti. Znači, 1 gram alkohola, 7 kilokalorije. To ne treba zaboraviti. A onda alkohol koči oslobađanje ugljenih hidrata iz jetre i može da provocira pad šećera u krvi. I zbog toga su napravljene neke mere. A istovremeno, ako se alkohol uzima uz obrok, on podiže nivo šećera u krvi. Ako se uzima mimo obroka, on može da izazove pad šećera. I onda su ljudi napravili dozvoljene količine, takozvane dozvoljene količine dnevne. Znači, za muškarce je to 3 alkoholne jedinice, za žene 2 alkoholne jedinice. Pa kažu, jedan dan treba kao i ne piti. Šta je jedna alkoholna jedinica? To je 100 ml vina. Znači, žene 2 čaše vina, znači 200 ml, muškarci 300. Ili viski koji je 2 prsta, 30 ml viskija. Ili nekog žestokog pića, to je jedna šećerna. Ili 300, jedna alkoholna jedinica. Ili 300 ml piva. To je jedna, pa tako puta 3. Ako se uzima uz jelo, što je sa vinom najčešće slučaj, onda to treba računati da može da podigne malo nivo šećera u krvi. Ako je toplo vreme i ajde nas da popijemo jedno pivo da se razladimo, na prazan stomak može da obori nivo šećera u krvi. I naravno, alkohol nosi svoje kalorije. I zbog toga su napravili, znači, kod ljudi koji imaju šećernu bolest, ništa im nije zabranjeno. Samo mora unapred da se isplanira. E sad, ako ste vi na slavama, nazdraviš. To je jedna šećerna jedinica sa nečim, obično tako ide. I ako hoćeš baš da se pridržavaš i za vreme slave, mada ja obično kažem za vreme slave se ne treba pridržavati, pustite, budite malo olabavite, ali se pridržavajte svaki dan u kući, to je teže. Za vreme slave ili nečega što traje dugo, sedanje za stolom sa kiselom vodom, znači razblaživati pa piti špricer, tako je možda najbolje. To su neki saveti vezani za alkohol. Što se tiče sokova i uopšte, mene pitaju, naročito ljudi iz posla, pa dobro, šta da naručim, a ne pije mi se kafa, a mrzim čaj. A sedim s nekim, ja kažem, pa dobro, limunada, recimo, bez šećera. To je sasvim u redu. Znači, iscedi se jedan limun u onu vodu, koja može bude kisela voda, to je recimo nešto. Može da bude, recimo, neka napravi čovek pola kisele vode, pola onog soka. Što piše bez šećera svuda, to nema dodatog šećera, ali to ima normalnog voćnog šećera. Pola-pola, nekom nek traži da mu naprave pola-pola. Ili paradajz sok. Pa, to su neka rešenja, ljudi prosto upadnu u očaj, kažu, svi me gledaju šta ću da naručim, ja ne znam šta ću. Ivan Dimitrijević živi u Kragujevcu. Tokom našeg boravka iskoristili smo priliku da razgovaramo sa njim za našu stalnu rubriku Moja priča. Saznao sam 94. u 8. godini života. Mislim, ja se tad nisam bio svestan, naravno, šta je to i da su ovo što bolestan, ali veoma brzo smo ustanovili da je šećer, poslali me za Beograd, tamo su mi dali dijagnozu da imam dijabetes tip 1, odmah su me stavili na insulin,
odmah posle toga u banji, to su bili ti prvi koraci kada sam se upoznao sa šećerom. To jest, tada je bila edukacija u banji isključivo aranđivocu da te upoznaju sa bolesti. Ja sam ono uvek bio na nekoj dijeti, ali imao sam tu celo jake određenje i onda mi nije bilo strano kao da si bolestan, nešto da ti ne fali ništa. I onda sam ja brzo svi privikao stvarno da mi je to sasvim normalna stvar da je šećer. I da sam ono prihvatio mnogo ranije nego što deca obično prihvate. Majka je tada bolje reagovala, na primjer, nego otac. Ona je ono, bila svesnije i znala i više, ono, ona... Pretpostavljam da je bilo teško, ono, ipak ja kao dete tad nisam znao šta je... Kako ona reagovala, naravno, to nikad nije pokazala ispre mene, ali... Verujem da se ima teško kada kažete da im dete boli od šećerne bolesti, da je nešto novo što... Treba svaki dan da prima insulin, da pazi na ishranu još dodatno. Ali... Majka se tada najviše ono, potrudila da skapira to i da ne prenese to na nas. I na mene i na brata, ono, da je to... Valjda je bilo... Pretpostavljam da je bilo teško, ali ona je ipak, ono, bila super. Cimet je preporuka da ga konzumiraju sve osobe koje imaju dijabetes tip 2, ali i zdrave osobe, naročito Protect Cimet kapsule. Da li znate da je cimet malo stablo poreklom iz Južne Azije i izuzetno lekovita biljka? Kombinacija meda i cimeta smatra se eliksirom mladosti i plodnosti, zdravlja i besmrtnosti, podiže imunitet i štiti organizam od bakterija i virusa. Za svakodnevnu konzumaciju najbolje su tablete cimeta kao što je Protect Cimet, koje sadrže 360 mg cimeta u prahu u jednoj tableti. Kora cimeta sadrži etarsko ulje, polifenole, kumarine, sluz i tanine. Ova lekovita biljka ispoljava hipoglikemijsko dejstvo i ima odličan efekat. Cimet sadrži visok nivo antioksidanata, a njegovo ulje ima snažna antibakterijska i antigljivična svojstva. Dobar je izvor magnezijuma, vlakana, gvožđa i kalcijuma i kao takav pomaže kod tegoba mnogih bolesti kao što su artritis, povišen holesterol, krvni pritisak, dijabetes tip 2. Rezultati istraživanja su pokazali da osobe koje pate od dijabetesa tipa 2 nakon konzumiranja cimeta imaju niži nivo glukoze na tašte, smanjuju vrednost ukupnog holesterola lošeg, ali i povećavaju vrednost dobrog holesterola. Osobe koje konzumiraju cimet u kombinaciji s lekovima za dijabetes smanjuju vrednost glukoze na tašte za gotovo 25 mg kroz decilitar. Šta ti je ovo? To ti je čuvar kuća protiv poplava. Šta ti je to, Žiko? To je, ženo, čuvar kuće koji menja sve tvoje čuvar kuće. Ako ne veruješ meni, pozovi prijatelja i pitaj. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Premda je mnogima glavni način opuštanja posle napornog dana na poslu sedenje na kauču i gledanje televizije, istraživanje ukazuju na vezu između ove navike i povećanog rizika od smrti. Istraživanje objavljeno pri Institutu za srce i dijabetes Baker pokazuje da ljudi koji pred malim ekranom dnevno provode 4 sata i više, preti 74% veći rizik da umru od oboljenja izazvanih upalnim procesima, poput Alzheimerove ili Parkinsonove bolesti, dijabetesa, ali i bolesti bubrega. Čak i ako televiziju gledate samo 2 sata dnevno, što je prihvatljivo vreme, naučnici savetuju da ograničite vreme provedeno pred TV ekranom, kako biste još više smanjili ovaj rizik. Ja zbog celijakije sam imao malo drugačiji već način života, znači ipak sam imao neke zabrane, neku dijetu. Samo tad što sam morao, to još taj insulin da uzimam i da dodam još neku dijetu, znači da izbacim slatko, to jeste bilo teško na detetu da zabraniš kad ode na rođendan da pojede tortu ili da ne smije da pije sok koji sva ostala deca piju u školi, pogotovo kada si na odmoru, kada je ishrana malo i u to vreme bilo drugačije, ono,
Ali opet se brzo je priviko, nije meni bio problem. Ja stvarno mislim da nisam imao nikakav problem sa tim tada, kao dete, ono. Ja sam ono, nastavio normalno da živim, veoma brzo, ono, znači, ono, sport sa društvom, cijelo moje društvo to prihvatio, nikad me nisu gledali drugačije. U školi su mi isto prihvatio i u osnovni, i srednji, i posle to. Ja sam uvek i pričao, ono, problem je kod deca koje kriju, na primjer, ono, da imaju šećer i onda da ne znam šta je. Ja nikad nisam u životu to krio i ono, uvek kad su predstavili, bukvalno, svi znaju da imam šećer, ono. I meni to stvarno nije bio problem, nije mi bio drugačiji način života. Mnogo. Borko Marinković, osnivač projekta Sportom protiv dijabetesa, predstavit će nam njihove aktivnosti. Mi smo uspeli da napravimo jedan događaj, Fudbal Dijabetes Kup, koji je posvećen, pored takmičarskog karaktera, ima i edukativni, simbolički, u smislu da govori o značaju dijabetesa u fudbalu. Postoje puno fudbalera koji su sa problemom dijabetesa, koji igraju fudbal, zašto to ne bi mogla da radi i druga deca. Tako da je Fudbal Dijabetes Kup nešto što, onako kažemo, pričamo o njemu sa puno elana, puno želje, entuzijazma da se to radi, jer smo uspeli prošle godine da okupimo 82 ekipe i da kažemo, damo jednu poruku na kompletnoj teritoriji Republike Srbije, da deca koji imaju dijabetes mogu da igraju normalno fudbal u svojim klubovima, mogu da postižu dobre rezultate i jednostavno da je to nešto što je njima apsolutno dostupno. Pored toga, obeležavamo Svetski dan borbe protiv dijabetesa uvek kroz edukativne, sportske i te preventivne radionice. Veliki stvarno niz svih tih manifestacija smo uradili. A mislim, šta je isto još dosta značajno, da pored tog sportskog dela, u projektu Sportom protiv dijabetesa pravimo edukativni deo, posećujemo škole, pravimo tribine, gde jednostavno posećujemo timski organizovano jednu ustanovu u školu i pričamo o preventivnom delu dijabetesa, o promociji zdravlja i o problemu dijabetesa, pošto malte ne u svakoj školi se pojavi neko dete, da li to višeg školskog ili nižeg školskog razreda, ali u većini slučajeva svaka škola ima nekog svog đaka koji na taj način mora da brine o svom zdravlju. Tako da i to je jedan deo projekta koji je onako na stvarno jedan lep način primljen od strane školske ustanove, jer trebamo da kažemo da su i nastavnici i profesori jako bitni u priči dijabetesa, jer i oni su neko ko jako puno vremena provodi sa decom u školi. Eto, mislim, mogu bi da navodim još neke manje i neke stvari, ali mislim da u globalu Sportom protiv dijabetesa sa pod događajima Fudbal Dijabetes Kup, Zdravo leto i tim manjim događajima, jedna cjelokupna priča zdrava koja je motivaciona i onako deluje da može da osnaži i nekog onako malo uteši koji se pronašao u tom problemu. Tada sam se bavio više, naravno, nego sada. Sada već nemam vremena toliko da se bavim. Inače, to, rekreativno igramo fudbal, malo vožnje bicikla i tako. Ali tada smo se baš ono, svi bavio i cijelo društvo se bavio, tako da sam ja samo nastavio sa njima da se bavim fudbalom, košarkom, posebno rekreativno tako. Pa u principu kada stignem. Jer stvarno sad ono, pored posla i svega, redko kada imam što više vremena ono. Ali opet, barem jedno nedeljno, znači mora da se odigra neki fudbal, nešto da to, da se održi malo ta fizička aktivnost. Na dnevnom nivou ne toliko, znači kao što je pre bilo. Pa na poslu je sada, to je bio najveći problem uvek, ta ishrana. Jer s firme nema i obzira da ti ne možeš da jedeš u 4 sata, nego treba da se ruča u 2 sata kada se primi insulin. I onda, to je malo veći problem kod nas i onda tražite posao koji možete da uskladite sa tim. Znači, ne možete bilo koji više posao da radite. To jeste malo diskriminacije kod nas, ali, nažalost, je tako.
Mi, ja nosim, na primjer, svoju hranu uvek na poslu, jer obično nemam tamo da jedem, ili mi ne odgovara vreme, ili mi ne odgovara ishrana. To je isto prvo da treba da stavite negde tu hranu, da kako ćete, šta ćete, to je već. Tu firmu nikad nije interesovalo, ako snađite se. I onda se nalazimo, kako znamo. Da li može da se spreči dijabetesna nefropatija, ali i druga oboljenja, pitali smo doktorku Bojanu Stepanović iz Prolom Banje. Dijabetesna nefropatija jeste jedna od mnogobrojnih komplikacija hronične bolesti. Manifestuje se pojavom proteina u urinu, ali ono što je najbitnije kod nje jeste da ona predstavlja najčešći pojedinačni uzrok terminalne insuficijencije bubrega. Terminalna insuficijencija bubrega jeste stanje kada bubreg apsolutno više nije u stanju da obavlja svoje funkcije, tako da preostaje ili dijaliza ili transplantacija bubrega. Tako da upravo preveniranjem šećerne bolesti kod osoba koje su u riziku da obole, koje su gojazne, kojima neko u porodici već boluje od dijabetesa melitusa, trebalo bi na vreme da krenu sa redovnim kontrolisanjem šećera u krvi, dok osobe koje su već obolele treba redovno da se pridržavaju propisane terapije i da taj nivo šećera u krvi drže u granicama normala. Kada već nastupi oboljenje bubrega, znači potrebna je redovna kontrola nefrologa, a što se tiče navika pacijenata, pacijent treba da unosi dosta tečnosti, da smanji unos soli, da reguliše nivo šećera u krvi. Ciljna vrednost jeste da bude ispod 6 milimola u litru, zatim ciljna vrednost krvnog pritiska bi trebalo da bude ispod 130 sa 80 milimetara živinog stuba, zatim da izbegava nefrotoksične lekove i da povede računa o telesnoj masi. Šta ti je ovo? To ti je čuvar kuća protiv poplava. Šta ti je to, Žiko? To je ženo čuvar kuće koji menja sve tvoje čuvar kuće. Ako ne veruješ meni, pozovi prijatelja i pitaj. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Aerobne vežbe više doprinose smanjenju glikemije od anaerobnih vežbi, tokom kojih se beleži privremeni porast glukoze u krvi. Oba tipa vežbanja dovode do hipoglikemije u periodu oporavka, najčešće tokom noćnog spavanja. Ipak, bolesti očiju i bubrega mnogo se ređe javljaju kod ljudi sa dijabetesom koji su fizički aktivni. Takođe, ove osobe istovremeno lakše postižu ciljane vrednosti krvnog pritiska i glikovanog hemoglobina, kao i bolji indeks telesne mase. Pa da, ja sam ovde u udruženju ovde u Kragujevcu. Od početka moja majka bila jedna od osnivača. Pa idemo tako da akcija, nije pomažno više u tom tehničkom smislu. Oko Fejsa, oko društvenih mreža, da... Malo da idem i ja često sa njima na akcije od... kada vade krv po firmama ili tako nešto. Najbitnija stvar da ljudi znaju šta je to, da to nije ništa strašno, da je u principu to samo način života koji trebao bi svako od nas da se bavi. Da se pridržava u stvari, jer mi znači treba da imamo fizičku aktivnost, da ima zdravu ishranu pre svega, pa sve ostalo. To je po meni sasvim ono zdrav život koji bi svi trebali da se drže, a sad ljudi danas znaju dosta o tome, tako da, ali mora da se priča mnogo. Znači, mnogo je bitna stvar ovo što udruženje radi, da se izađe javno, da se kaže to šta treba. I više da bi se skrenulo pažnje našim doktorima i zdravstvu, da malo i oni promene nešto oko toga, da
se malo i oni edukuju. Kod nas, na primjer, Kragovicu je veoma, kad odete u bolnicu, vama niko ne ume lepo to da objasni šta je bolest, kako je bolest, šta. Dakle, ljudi posle dođu kod nas u udruženje, pa mi pričamo šta treba da rade, kako da rade. Niko ih ne uputi gde treba da idu, šta da rade. Da li imaju pravo na banju, da li imaju pravo na trake, koliko trake imaju. Da se to, taj deo da se promeni, znači. I pogotovo za ove starije, što za decu ima 150 traka, za sada su dobili i stariji. Znači, pre nije bilo da ljudi posle 30 godina imaju pravo na trake, kao da se ta bolest izlečila. Zbog čega? Znači, ako imamo za decu, treba i za odrasle da imaju prava. Da se ima isto, a ne ovako. Samo da nastavimo da živimo zdravo i to nije bolest, to je, znači, samo da idemo dalje. Samo pravo. Maja Smuđa vam predstavlja vežbe za noge koje možete da radite svakoga dana kod kuće. Dobar dan, ja sam Maja Smuđa iz Smart Life Fitness Centra. U današnjem delu emisije objasnit ću vam i pokazat ću vam koje bi vežbe trebalo da radite za noge. Pa hajde da krenemo nekim redosledom od manje intenzivnih do onih sa malo većim intenzitetom. Ako pretpostavimo da do sada niste imali iskustva, niste vežbali nikada u fitness centru, niste radili trening snage, ovo bi bio početni stav kako se radi čučanj. Znači, jako je bitno da leđa budu prava, da pogled bude prav, da ramena budu prava, znači nema saginjanja unapred. Ruke možete za početak držati ili ovde ili na potiljku. Svakako, moj savjet je da držite ovde. Vrh kolena ne bi trebalo da prelazi vrh prstiju, znači vežba bi trebalo da ide ovako. Znači, ovo najpre ću vam pokazati polučučanj koji je jako blaža varijanta u odnosu na sam čučanj. A onda sledi duboki čučanj, znači leđa su prava, pogled prav, kolana ne prelaze vrhove prstiju. Znači to je čučanj, vežba koja će vam ojačati mišiće, dobit ćete na tonusu, samim tim će se povećati periferna cirkulacija krvi. Na vama je samo da pazite u toku treninga kakvu obuću nosite i da kontrolišete vaša stopala nakon treninga, da li ima nekih posekotine, infekcije ili ozljeda. Sljedeća vežba su iskoraci. Telo je pravo. Idete napred. Također, vrh kolena ne bi trebalo da prelazi vrh stopala. Pogled također pravo. Leđa su također pravo. I uskladite disanje. Sve to radite u početku 3 serije po 10 ponavljanja. Svakako je malo teže vežbati sa sopstvenom težinom, ali mnogo je značajnije. Stoga vam preporučujem da svaki pokret izvodite pažljivo, da budete fokusirani na ono što radite i da apsolutno nemate nikakav strah od toga da li će vam se nešto desiti u toku treninga, jer to vi svakako možete da kontrolišete u toku pauze, nakon treninga. Iz tog razloga bi bilo dobro da uvek sa sobom nosite neki voćni sok ili nešto što sadrži glukozu. Pokazala sam vam dve vežbe koje su osnovne, polučučanj, čučanj i iskorake. Sada ću vam pokazati isto iskorake sa težinom. Težinu prilagođavate sebi. Ako ste početnik, naravno da nećete uzeti neku veću težinu nego manju. Također radite iskorake koje ste radili malo pre, samo sa dodatkom težine. Sljedeća vežba koju možete da radite, da pogodite drugu grupu mišića, odnosno unutrašnju ložu, jeste da stanete u ovaj položaj. Leđa su također prava, koju god vežbu da radite, vodite računa o posturi tela. Vrhovima prstiju trebalo bi da dotaknete vrh pete. Leđa su prava i usklađeno disanje. Sljedeća vežba su bočni iskoraci. Također jedna od značajnih vežbi za noge. Položaj je ovaj. Kada radite vežbu, ne žurite nigde. Apsolutno ste posvećeni onome što radite.
gledate da to odradite maksimalno dobro kako biste sprečili povrede. Naravno da je zagrevanje jako bitno u svemu tome i prevashodne vežbe, ali koju god vežbicu da radite, vodite računa. Prijavite se za našu stalnu rubriku Moja priča i budite deo emisije Vodič kroz dijabetes. Mi se vidimo kroz nedelju dana.